cene osnovnih životnih namirnica kao i goriva ograničene su do kraja septembra, odlučila je vlada Srbije produžavajući važenje dve uredbe koje se odnose na cene ovih proizvoda. Međutim, za razliku od prošlog puta kada je država u julu podigla regulisane cene mesa, ovaj put poskupili su mleko i šećer za po 6 dinara. Nema šećera. Ovo za mleko, nisam obratio pažnju. Kupila sam na vreme, znači. Kupila sam, više me ne treba. Ja sam bio prekren u Tempo, gde su paletu isterali i dobilo zvojeno po 5 kila. Kad sam ja došao da uzem red, ostali su 4 kila samo. I molim čovjeka, rekao, pa dobro, uzeli ste 21 kilo, dajte im to 1 kilo. A ne mogu, kaže. Jel ste našli od jutra šećer? Ne. Znam da juče nije bilo, a danas nisam ulazila u radnje da vidim da li ima. Jel mislite da je to veštačka nestašica, da ima dovoljno, ali da ljudi kupuju više? Ne, mislim da je sve ovo u rukama, dakle, raznih ono, korporacija kriminalnih koje vrše u Srbiju. Narod preterao. Ovo je, nije nestašica. Šećer postoji, ali pojedini ljudi dođu pa ne znam koliko to uzmu. Jel se plašite nestašica? To ne znam što da vam kažem. Nije prva kriza u životu, tako da... nestašica će biti sigurno. Kao i struje, kao i svega ostalog. Tako da... navikli smo. Kravice nema nigde. Eto, za mog unuka, ja mleko nisam imao prekida. Kilogram šećera sada košta 102,99 dinara, dok za litar dugotrajnog mleka mlečne masti od 2,8% treba izdvojiti 119,99 dinara. Cena jestivog ulja ograničena je na nivou od 15. novembra prošle godine, što znači da svaki trgovac drži svoju cenu ulja koja je važila na taj dan. Stručnjaci kažu da je sve povezano sa cenom goriva, tako će ostati do daljeg, ali nestašice ne očekuju. Ja mislim da je sad manje više svima jasno da se nalazimo u jednom periodu koji neće skoro prestati, periodu visokih cena i goriva i drugih energenata. Prosto treba da se naviknemo na to, jer to nije ništa što zavisi od nas ili u najvećoj meri ne zavisi od nas samih. Ovako visoke cene goriva su u svim zemljama. Neke zemlje su se odrekle čak fiskalnih prihoda određenim delom, pa time smanjuje cenu, ali i pored toga one su izuzetno visoke. Tako da verujem da ćemo još duži vremenski period imati ovako visoke cene. Uredbom cene brašna tip 400 i 500 u pakovanjima od 5 kg su ostale iste. Isti slučaj i sa mesom. Maksimalna maloprodajna cena za svinjski but bez kostiju ostaje 750 dinara po kilogramu, svinjske plećke bez kostiju 738. Ostaje ograničena i cena celog pileta koja je po kilogramu ne sme da bude skuplje od 300 dinara.